Dakle, počinje sama priprema za sadnju. Naravno na istom mestu kada se jednom postavi agrotekstil, ona se više ne podiže, samo se rupe gdje se paradajz sadi, đubre. Onako što ih više nađubrite, to će naravno paradajz biti veći. Ali teo sam samo da vam pokažem, evo, pogledajte kako je ova standardna trava. Koliko je to gusto. Dakle, jedva pokošeno. Pogledajte kako zemlja izgleda ispod agrotekstila posle godina. Vidite ovo. Gledajte i sad. Pogledajte. Dakle, ne mora ni da se ore, ništa. Izgleda kao zlato, bukvalno. Mekana, fina, isfiltrirana. Dakle, kao pesak praktično. Koliko je ova stvar dobra. Verujte mi na reč. Pošto sada uvodim, naravno, ova kvalitetnija creva koja će biti fiksna, koja više neću pomerati. Dakle, ovdje zapravo nastavljam ovim nepropusnim crevom, tu gdje je rupa ostavljam jednu kapaljku i to sve stavljam ispod agrotekstila i to se više ne podiže iz razloga jer su ovo jako kvalitetne stvari. Kao što i sami vidite, i ovo zapravo nema smrti, nigde ne curi, jako je stabilno, može čak i veći pritisak da podnese. Tako da to se jednom postavi i mirni ste zaista i uživate, kao što sam već rekao, u ovako kvalitetnoj zemlji. Prosto, to je to. Možemo slobodno reći da je najteži deo posla gotov. Dakle, profesionalne cijevi su postavljene, rupe su tačno povećane koliko treba da bi moglo lako da se dobro nađubri. Sada ide onaj lepši deo posla, to je priprema zemlje za samu sadnju paradajza. Dakle, ovu ćemo zemlju malo povoditi, promešat ćemo je sa stajskim đubrivom i još nekim sastojcima, vidjet ćete tačno šta. Kada se to uradi, nakon toga okolo posađene biljke stavit ćemo jedan set začina koji je zapravo prvi štit od svih insekata koji bi dolazili sa zemlje ka paradajzu. Logika je jako prosta. Svi aromatični začini su inače sami po sebi začini jer imaju jak ukus. Samim tim insektu će taj jaki ukus ili veoma da prija ili će ga odbijati. Nama u oba slučaja to prija. Ako taj ukus vole, oni će jesti njega, neće dirati paradajz. Ako ga ne vole, pobeći će od paradajza. Začini su sami po sebi za sve ljude na planeti zapravo te mirisne biljke, tačnije te biljke koje zaista mogu da izazovu ili privlačnost ili odbojenost. Zar ne? Dakle, postupak je sljedeći. Zemlju, staru zemlju, vadimo i stavljamo u kolica. A onda tu istu zemlju ćemo da mešamo sa đubrivom i još nekim sastojcima. Sad vidite zašto je dobro da ova rupa bude veća, da bi mogli lakše da radite. Dakle, u zavisnosti koliko vam je crna zemlja, koliko prošlogodišnji paradajz nije pojeo đubriva, toliko ćete naravno dodavati. Ako vidite da je zemlja žuta, ispoštena, dodajte više đubriva ili manje. Sada na red dolaze tajanstveni dodaci, ili ono što je zapravo suština i od čega ćete imati bolji urod, očigledno, nego da ga samo posadite u zemlju. Prvo što dodajemo je poljoprivredni kreč, bogat izvor kalcijuma. Dakle, ova su jedna kolica za jednu leju, posle toga sljedeću, dakle, za jedno 6 biljaka paradajza. Okvirno, tako 3 do 4 šake, sasvim dovoljno. Zatim dodajemo pepeo od čvrstog drveta sa sitnim
ljuskama od jaja. Vjerojatno se vide, možda se i ne vide, ali to su sitne ljuske od jaja samlevene u samom pepelu. Tako, jedno 3,5 ruke. Zatim sledi kurkuma, prebogata kalijumom. Malo. Nakon toga dodajemo malo kalijum bikarbonata. Dakle, zamena za sodu bikarbonu, ali potpuno organska i potpuno neštetljiva, ne stvara soli. Dobra je protiv nekakvih napada različitih gljivica, zapravo organski fungicid koji sadrži i kalijum koji je osnovni, jedan od osnovna 3 elementa, azot, fosfor i kalijum za sve biljke. Također malo posolite. To. A zatim na ovo dodajemo stajsko đubrivo. Stajsko đubrivo je naravno izvor ugljenika, ali i snižava pH vrednost, dakle stvara tlo kiselim, blago kiselim. Zato su svi ovi sastojci unutra koji su blago hidroksilni, će zapravo neutralisati i napraviti taj savršeni balans koji odgovara uglavnom svim povrtarskim biljakama. Osim u nekom slučaju borovnicama koje zahtevaju jako kiselu zemlju. Zatim se ovo dobro promeša. Stavimo tako oko neke 2 lopate polupuno, pa ćemo onda sadnicu paradajza, a onda ćemo na kraju dodati još malo zemlje. Evo ih moje savršene sadnice, su već spremne. Dakle, imamo 2 vrste paradajza ovdje. Volovsko srce ili bivolsko srce, kako se zove u svetu, i ovo je jabučar, to je autohtona vrsta. Onako veliki paradajz sočan. Potrudit ću se da pronađem njegovo ime na latinskom, pošto sam siguran da i kod vas postoji ova sorta. Tako da imam 2 sorte ove godine. Ova volovsko srce je jako dobra za sve vrste paradajza, sosove i tako dalje, kao i jabučar, tako da nećemo pogrešiti. Ovo je naravno već opšte poznato, ne treba mnogo objašnjavati. Sadnica se izvuče, stavi se u zemlju, malo dublje nego što je inače. Blago se pritisne da bi stajala ravno. I na kraju ćemo naravno dodati tu još zemlje. Ovi donji listovi mogu da se skinu. Za sada je ovako, a onda ćemo dodati još zemlje. To možemo da pokažemo i sad odmah. Dakle, dodat ćemo ovako još zemlje ovdje. A sada ide ono što ćemo dodati okolo sadnice paradajza, slobodno na nekih 30 cm okolo, u prečniku okolo biljke, da ne bude blizu korena. Dakle, izmešat ćemo sve one jako aromatične i ljute začine. Dakle, ljuta paprika, cimet, kari i đumbir. Dakle, sva 4 su onako izraženog ukusa i insekti moraju na njih reagovati. Jednostavno, kao što i ljudi reaguju i svake životinja, tako moraju i insekti. I to će ih verovatno ili privući ili odbiti. U svakom slučaju će ostati tu ili će pobeći. Pošto ima mnogo biljaka, slobodno ću staviti sve, jer treba posaditi skoro 30 sadnica
Tako da, u zavisnosti koliko sadnice imate, toliko napravite smese. Mada ovu smesu možete poslije ostaviti za neko sljedeće sađenje, ne morate biti mnogo precizni, tako da to se neće baciti. I ostaje škari. Dakle, kao što vidite, ovaj začin slobodno stavite okolo, promešajte naravno, rukom da budu podjednako izmešani. Ne morate naravno mnogo, samo okolo paradajza na sve strane pomalo i tako okolo svake biljke. To bi nekako ovako trebalo da izgleda. I za kraj, naravno, u zavisnosti kako mislite da odradite oslonac samog paradajza, ukoliko idete na štapove, odmah zajedno sa sadnicom ih stavite pored. Sada još uvijek dok znate gdje se nalazi koren da ga ne bi povredili. Dakle, na samom početku. Ja ću naravno ići na konstrukciju vešanja paradajza, tako što ću raditi jedan stup visoko ovdje, u sredini još jedan i tamo jedan, i onda ću naravno to povezati sve gore i vezivat ću paradajz, ali to ću vam naravno pokazivati još kako vreme bude odmicalo. Prvo zalivanje bi trebalo da bude obilno, ne toliko da bi paradajz dobio vodu, nego da bi se zemlja lepo slegla i da bi se koren stabilizovao. Dakle, ovako dobro se zalije prvi put. Evo vidite, ovo sam već zalivao prvi put i onda posle još jednom. Vidite, sad mnogo brže ostaje voda. Dakle, to je to, nema tu potrebe više. Srećan uzgoj ove godine. Pozdrav, dobri ljudi.